Ruskom Wagneru se ne piše dobro. Velika Britanija razmatra novi korak. Konačna odluka bit će doneta veoma brzo. Lodo će uskoro saopštiti šta je odlučeno. Ministarstvo unutrašnjih poslova Velike Britanije razrađuje planove da grupu Wagner zvanično proglasi terorističkom organizacijom, prenosi list Telegraf. Prema navodima lista, diskusija o proglašenju Wagnera terorističkom organizacijom je u ranoj etapi. Izvor, međutim, pretpostavljajući da će konačna odluka o tom pitanju biti doneta brže nego u slučaju iranskog korpusa čuvara islamske revolucije.